Dobroveče svima. Dobrodošli na tribinu Nasilje nad prirodom i borba za našu vodu. Kao što vidite, voda je svuda oko nas. Mi smo, to je trebalo da budemo u malo drugačijem sastavu. Bilo je najavljeno, verovatno ste, većina vas je to verovatno i videla, dakle, trebalo je da gost bude i Aleksandar Jovanović Ćuta iz pokreta Odbranimo reke Stare planine, ali zbog nekih dešavanja koje su se desile na terenu, da tako kažemo, to u toku jučerašnjeg dana, to se nije desilo, to jest on nije ovde večeras sa nama, ali pričat ćemo i o tome. Dakle, šta se sve dešava trenutno na Staroj planini, konkretno u selu Toplido. Inače, ova tribina je deo našeg programa koji realizujemo već nekih godinu dana, koji se zove Svakodnevno je političko. Mi u tom programu kroz tribine i razne druge akcije potenciramo, to jest naglašavamo na koje sve načine se sprovodi nasilje u našem društvu. I jedan od segmenta tog nasilja je nasilje nad prirodom, o tome ćemo najviše pričati večeras, a takođe to je nasilje nad aktivistima i aktivistkinjama koji su najangažovaniji u nekim određenim konkretnim borbama. Zato su večeras sa nama Minja Nikolić iz Saveza mesne zajednice Stare planine. Između ostalog, ali pre svega večeras ispred Saveza mesnih zajednica, a takođe tu su Miloš Baković-Jadžić i Milena Stanić iz inicijative Pravo na vodu. Minja je takođe deo inicijative Pravo na vodu i ovde prisutna Milica i Saša Perić, dakle, takođe gosti našeg festivala. Večeras pričamo pre svega o Staroj planini, ali ćemo proširiti tu priču, dakle, kroz inicijativu Pravo na vodu. Inače, nekolicina nas iz CK13 je pre nekih tri meseca bila na Staroj planini, bili smo gosti kod Minje i njene porodice i upoznali smo se konkretno tamo sa ljudima i iz Temske, i iz Toplog Dola, i iz Rakite. Dakle, to su sve, da tako kažemo, različiti primeri, zato što su trenutna situacija prilično različita u tim selima koje su jako blizu. Dakle, u Rakiti je praktično već završena ta mala hidroelektrana, ljudi su se tamo dosta kasno organizovali, nekako je to bilo najviše medijski propraćeno zbog svih dešavanja, pričat ćemo i o tome. Zatim bili smo u Toplom Dolu, gde su ljudi prilično složni i jednoglasni da su protiv malih hidroelektrana, derivacionih hidroelektrana. I sada je konkretno tamo situacija najalarmantnija. I dakle, bili smo u Temskoj, koje je ovako jedno veće selo, tamo smo bili smešteni i Minja će naravno pričati konkretno o tome iz prve ruke. Dakle, s obzirom da je Stara planina jedan park koji je zaštićen i da je tamo predviđeno blizu 60 malih hidroelektrana da se izgrade, nekako je i logično što je ona u centru pažnje kad je ova borba u pitanju, ali naravno to nije jedina borba i pričat ćemo o tome naravno više i sa Milošem i sa Milenom. Pretpostavljam da većina vas prati Facebook grupu koja je jako brojna, situacija se tamo stalno update-uje, stalno ima nekih dešavanja, ali naravno mi ćemo pričati večeras i sa pretpostavkom da je neko možda slabije pratio ovu problematiku. Tako da ćemo gledati da napravimo neku i hronologiju događaja i da damo neku širu sliku, širi kontekst. Pa eto, možda za početak, pitanje za Minju, da nam objasni kako je nastao Savez mesnih zajednica Stare planine, kada se to desilo i naravno koji je glavni razlog oko čega su se ljudi povezali. Dobroveče svima, ja najpre da vas pozdravim. Ja sam ovde predstavnica 39 mesnih zajednica. 39 sela na teritoriji opštine Pirot, Knjaževac i Dimitrovgrad su uspela da se slože i da naprave jedan savez mesnih zajednica za odbranu reka Stare planine. Ranije sam uvek imala običaj da kažem, ja sam Minja Nikolić, baka iz Temske, aktivistkinja i sa velikom željom da odbranimo reke Stare planine. Sad je već drugačija priča na Staroj planini.
Toliko toga se uradilo za ovo vreme. Prvo želim da vam predstavim selo o kome je Đorđe pričao. To je moje selo, Temska, koje se nalazi samo 15 km od Pirota. Selo koje već 40 godina ima borbu kad je voda u pitanju. U stvari radi se o Toplodolskoj reci. Svojevremeno, 63. godine, mi smo imali jednu ekološku katastrofu, jer naše zemljište je podležno klizištu, spojila su se dva brda i tako je nastalo danas Zavojsko jezero. Moćnici, naša lokalna samouprava, onda se dosetila šta treba da uradi, pa njihov zadatak je bio da Toplodolsku reku, najčistiju reku na Staroj planini, sprovedu u jezero. Od 80. godine, ja sam tad imala 25 godina, sad imam 66 godina, borba za očuvanje Toplodolske reke je trajala. Konačno odbranili smo je. A zašto smo je odbranili? Zato što smo se složili, zato što smo se ujedinili, zato što smo jedinstveni. Neverovatno je svima, jer ne mogu ni par ljudi da se slože, a kamoli 39 sela. I kada bi vam večeras rekla da su sva ta sela održala zbor i da su jednoglasno doneli odluku da se pripoje Temskoj, da sedište bude kod nas i da napravimo savez mesnih zajednica, koji, nažalost, još uvek ne možemo da registrujemo, a razlog je taj što uvek pronađu način da nam vrate rešenje, zato što ne odgovaramo lokalnoj samoupravi. Mi podršku našeg gradonačelnika, koji je na čelu od 2004. godine, nemamo. Iako je u predizbornoj kampanji baš u Temskoj došao i na jednom parčetu papira napisao da je život nastao u vodi, da ćemo vodu braniti životom. To su samo reči bile. Postao je predsednik opštine, iskoristio trenutak da postane i gradonačelnik, stvorio jedan savršen tim i tako oni gazduju na teritoriji opštine Pirot i ceo okrug drže. Međutim, bolna tačka za našeg gradonačelnika je upravo selo iz kog ja dolazim, a to je Temska. Pokrenuli smo ove ljude i čisto ovako u startu da vam kažem, mi smo u početku imali samo jedno selo koje se nama pridružilo. Nakon godinu dana bilo je 8 sela i Temska. A sad to je neshvatljivo ljudima da su nam opštine Knjaževac i Dimitrovgrad prišle sa svojim selima. Na teritoriji opštine okruga Pirot treba 58 derivacionih mini hidroelektrana da se izgrade. Za svo ovo vreme, kako smo se mi pobunili, nije ni jedna gradnja započeta. Ovo što je Đorđe malo pre rekao, Rakita, Rakita ne pripada Staroj planini, ne pripada nama i u startu su ogromnu grešku napravili, ja to čak i ne mogu da nazovem greškom, jer kad je investitor otišao tamo i kad je kupio to neku imovinu koju su ljudi imali, za koju u to vreme oni nisu znali ni šta se radi, ni šta se planira, ni ko je to isplanirao i koga će sutra u selo da imaju, kao što su i doživeli. Nažalost, to malo selo više ne postoji. Meštani su i dalje tamo, hidroelektrana je izgrađena, bez obzira na bezbroj protesta koji su imali i prijave ljudi koji su dobijali i batine koje su trpeli, ništa nije urađeno. Hidroelektrana je napravljena, ali nažalost ni kap vode nema. Ne može da se primi. Što se Temske tiče, ja ću opet da se vratim, ne zato što sam ja iz Temske, nego zato što pokušavamo da sa ljudima na terenu dosta radimo. Ja sam u četvrtak bila u Topli Do. Investitor koji želi da prisvoji reku, obratio se meštanima pre mesec i po dana kad je otišao, zato što Topli Do ima samo 23 stanovnika. Kaže, pa šta će vama ova voda? Za 10 godina ovde neće biti nikoga.
Znači, čovjek želi da bude sam tamo, želi da voda bude njegova, a onaj ko nije bio na Staru planinu ne zna kako to izgleda. To nisu reke koje teču, to su izvori. Mi tamo iz reka pijemo vodu, iz potoka, pogotovo ribolovci koji su bili tamo. Kanjon Temštice je jedinstven kanjon, kao i kanjon Jerme. Ali njihov cilj je da sve to unište. Nažalost, do sad nisu mogli. Nadam se da i u buduće ne mogu to da urade. Ovo što je u četvrtak bilo, mi smo već dobili najavu da investitor treba da dođe, da mu ističe dozvola koju je dobio, da mora da krene sa radom. Okupili smo se, a pre toga smo održali jedan zbor. Na tom zboru 33 dobrovoljaca se javilo, jer dežurstvo mora da bude danonoćno. Tako da ne samo u Toplom dolu, nego i svi putevi koji vode do Toplog dola moraju da bude obezbeđeni dežurstvo. Ljudi su se mobilisali, tamo biju crkvena zvona, vrte se sirene, događaju se neverovatne stvari, ljudi se boje, zastrašuju ih. Ja sam jutros od Ćute dobila jednu poruku gde kaže 8 džipa su otišla za Topli do. Neverovatno. Neverovatno kako se naša vlast lokalna poigrava sa meštanima svih sela. A isto želim da vam kažem da su to staračka sela. Ja sam skoro videla jednu sliku samo u Demskoj 60-ih godina. Nastavnički kolektiv je bio u većem broju nego što sad ima dece tamo. Škole su nam puste, ništa se ne gradi, o nama niko ne vodi računa, mi smo građani ne drugog, nego i ne znam kog reda. Ali me posebno raduje hrabrost tih staroplaninaca. Sad želim da se osvrnem na to šta smo radili kad su protesti bili, kako smo se organizovali, gde smo sve te proteste imali, bezbroj tribina smo imali. I uvek smo želeli da tim ljudima na jedan način shvatimo da smo mi ta država, da mi isto pripadamo državi, da nije Vučić taj koji nama daje penziju ako smo mi penzioneri, da ne može niko da se poigrava ni našom imovinom, ni našim rekama. I verujte mi, uspeli smo u tome. Mali broj ljudi je koji nisu sa nama, ali su prepoznatljivi. Samo pre nedelju dana izgorela je kuća u Toplom dolu koju je kupio investitor, gde je trebao da smesti svoje radnike i sebe. Kad je otišao obila za gore, dočekala ga naša patrola ili ljudi, staroplaninci. Ne boje se oni ničega. Tim ljudima je više dojadilo, jer shvatili su, ako im uzmu reku, nema ni života. Ne može čoveku koji je ceo svoj radni vek i životni proveo pored reke da sad odjednom to korito bude prazno. Čak smo i to doživeli. Imamo jednu rečicu koja se uliva u Temšticu. Naša reka se zove isto Temštica, a čini je ta Rakitska reka, ne iz Rakite, nego reka koja izvire ispod Babinog zuba, i Toplodolska i ta Rakitska reka čine Temšticu. I naš investitor iz Pirota, čovek koji je u dobroj vezi sa gradonačelnikom, koji ima puno para, odlučio da gradi hidroelektranu. Najbrži način da dođe do još većih para. Mi smo se organizovali, otišli smo tamo, tu je radila i struka i motika. Vratili smo reku u prvobitni položaj. Otišao je čovek. Uspeli smo na jedan način da odbranimo i Visočicu. To je nekad najmoćnija reka na Staroj planini bila. 63. kad je nastalo Zavojsko jezero, da nije Visočice, ne bi bilo ni jezera. Iz tog jezera Piro dobija vodu. I ne shvatam te moćnike zašto se tako poigravaju i zašto
nama uvek na put staje. Ja sam dobila zadatak od predsednika Saveza mesnih zajednica. Kaže, nemoj slučajno nešto da zaboraviš tim ljudima da kažeš. Zaista smo na mnoga mesta bili i mnoge proteste smo održavali. 21. se planira veliki protest u Beogradu. Ali želim da se osvrnem i na to kako smo pokušali u Pirotu da održimo protest. Dva pokušaja neuspešna. Na prvi došlo 150 ljudi, na drugi 130. Jer imamo i takve koji nas prebrojavaju. Međutim, prošle godine, 2. septembra, bio je najveći ekološki skup u istoriji. 4.500 ljudi na trgu u Pirotu. Od toga najmanje Piroćanac. Ja isto da ne zaboravim, moram da pohvalim vas, Novosađane, jer nama deca iz Novog Sada dolaze u Temsku. To su naša deca, mi ih tako zovemo. Sa njima dolazi Šiban, profesor De Majo, to je Univerzitet Josip Pančić. Meni je čak Šiban obećao da će i večeras ovde da bude sa nama. 15 godina ta deca su naša podrška. Oni su čak znali da idu od vrata do vrata, da razgovaraju sa ljudima, da im objasne koje zlo njih čeka ako vodu izgubimo. I eto, ima rezultat. Onda sam takođe želela da vam kažem i ovaj protest u Beogradu na Svetog Savu prošle godine, januara. Veliki broj Piroćanaca je došlo, onda iz cele Srbije su ljudi bili, iako je bilo zimsko vreme i mnogo hladno, ja se nikad više nisam smrzla nego onda, tako da ću da zapamtim taj protest. A ovo nevreme malo pre, moram i to da vam ispričam, svako zlo ima i svoje dobro, pa su tako ljudi počeli da obilaze Staru planinu sa željom da isto vide šta to ti staroplaninci brane, koja je to lepota. I verujte mi, ko je jednom došao na Staru planinu, uvek se vratio ponovo. Jer doživeti sve to, ne samo priroda, nego i hranu koju staroplaninci znaju da spreme i način na koji oni žive, to je veliki potencijal naše zemlje, ali to niko ne shvata. Takođe želim da vam kažem da 29. baš zbog ovoga što se u toplom dolu događa, 29. ovog meseca, imat ćemo protest, ali zato što su ljudi iz cele Srbije, pa čak iz inostranstva, želeli da se okupe na jedno mesto. Smatraju da se sve reke Srbije brane upravo na Staroj planini. I evo još jedno malo da vas nasmejem, kad su došli novinari, jer su dolazile i mnoge medijske kuće, o nama se već čulo o staroplanincima, Iva Marković, Pravo na vode, je dovela ljude i sad oni su bili sa željom da obiđu vodopade Stare planine. Ja jako sam bila njihova domaćica, mislila sam da ljudi znaju kako se na planinu ide. Oni su pošli u jadrankama, sa majicama, sunčan, lep dan i kad su otišli gore, kad se sastavilo i nebo i zemlje i kad je počelo da grmi i da seva, onda je Holanđanka dobila, novinarka iz Holandije, napad panike. Iva je želela da skoči s jednog kamena na drugi, a kamen je klizavo, polomila prst. Treća novinarka je želela sa nekog izvora gde stoka pije vodu, jer je ožednela, nije ponela flašicu s vodom i njoj je pozlilo. Amerikanac je jeo pečurke, pre toga pio rakiju, pa jeo pečurke, pa pio pivo, pa još veći problem se stvorio. I smatram da će ti novinari zauvek da zapamte Staru planinu. Kad se budem još setila, ispričat ću vam još nešto, a sada prepusti mikrofon.
Hvala Menja na ovom prvom delu. Pa evo, za Miloša i Milenu, možda možemo sad malo da proširimo priču, pa ćemo se opet vratiti konkretno na Staru planinu. Možeš i taj slovo. Dakle, kako je nastala inicijativa Pravo na vodu, koje sve čini i oko čega se okupljate, šta je to sve za što se zalažete? Ajde, pa evo, samo neki, jel se čujemo da ovo je... Dobroveče svima. Najkraće, ne bih sada dužio sa nekim opisivanjem šta je zapravo mreža Pravo na vodu. Mislim da ste videli ovde, negde oko ove brošurice. Da, pa ćete videti tu neke... najkraće otprilike o čemu se radi. U suštini reč je o mreži koja okuplja sada već većinski individue. Zašto to naglašavam? Zato što formalno su je prošle godine osnovali ljudi iz platforme 7 zahteva, iz Levog samita Srbije i Socijaldemokratske unije. Ljudi koji su se na ovaj i onaj način bavili javnim dobrima, ekološkim pitanjima, vodom, možda ne čak u prvom planu tada vodom, ali se nametalo prirodno da stvari idu u tom smeru i kod ovih koji se uopštenije bavili javnim dobrima i sve veći broj pojedinaca i pojedinki, dakle individua je uključen u rad ove mreže. U suštini to su neke zdravorazumske stvari u ovom pozitivnom smislu, rekao bih, dakle smatramo da svaki čovek treba da ima pravo na pristup vodi u svakom smislu, da to pravo ne sme ničim biti ograničeno, da u zadovoljavanju tog prava ne može da bude u igri privatni interes, bilo kakav komercijalni aspekt. Dakle, zalažemo se za pravo na vodu kao bazično, osnovno ljudsko pravo. Da bi se to ostvarilo svugde, a posebno u ovim krajevima u kojima živimo, zbog raznih raspada sistema koje znamo svi, da se na tome ne zadržavam, je prosto neophodno da se, što je lako reći uvek, da se direktno uključe ljudi koji se to tiče. Dakle, bez uključivanja ljudi koji žive ovde ili onde, koji se direktno tiču problemi vezani za uskraćivanje prava na vodu, jer to već sad imamo na delu, dakle, bez uključivanja lokalnih zajednica u procese odlučivanja u ovom resursu, o vodi kao resursu, mi nemamo o čemu da pričamo. I to se i dešava u Srbiji i, dakle, kao što znate, i Minja je sad to podsjetio, i Đorđe, mini hidroelektrane su se nekako nametnule kao glavna problematika ili najprisutnija u medijima, barem poslednjih godina. U okviru te problematike Stara planina je opravdano nekakav epicentar i problema i žarište borbi, otpora i tako dalje, ali mi insistiramo na dve stvari. Dakle, da mini hidroelektrane, nažalost, nisu problem samo na Staroj planini, što ne znači nikakvo unižavanje borbe ljudi sa Stare planine. Oni su se na najbolji mogući način organizovali. Dakle, problem izgradnje MHE-a je problem i u drugim delima Srbije i na čitavom Balkanu. Rekao bih, druga stvar kada pričamo o problemima vezanim uz pravo na vodu, ne pričamo samo o mini hidroelektranama. Ono što smo želeli od početka da radimo, sad pitanje je koliko smo to uspešno, mislim da će tek zapravo se ući u jednu novu fazu borbe, jeste da povezujemo različite probleme koji se nekako tiču voda. Na šta mislim? Da u Zrenjaninu i u mnogim gradovima Vojvodine postoji problem sa pijaćom vodom. Da na Staroj planini, ne samo tamo, postoji problem sa mini hidroelektranama. Da vas sad ne zamaram sa čitavom problematikom, verujem da znate otkuda MHE uopšte u igri, otkuda taj kriminal, otkuda investitori, čitava priča sa povećanjem udela obnovljivih izvora energije i tako dalje.
problemi vezani za vodu su u Beogradu, na primer, veliki, a nekako se parcijalno o njima govori. Postoji, možda ste za to čuli, inicijativa Savski nasip, koja se bavi problematikom izgradnje, zapravo, da, izgradnje, ajde tako kažem, i širenja neprekidnog, uglavnom nelegalnih ili potpunosti nelegalnih objekata na reci Savi, koji ugrožavaju i vodoizvorište beogradsko i ugrožavaju Novi Beograd od poplava potencijalnih. Čitava ideja bila kada je građen nasip da on zapravo štiti od poplavnog talasa. Postoji problem Beljarice u Beogradu, u kojem se tek ne govori, dakle to je pre Beograda jedno područje koje je ostavljeno sa razlogom u neko vreme kada se malo više razmišljalo o javnim dobrima, ostavljeno da bude prazan prostor u koji Dunav može da se izliva i da tako poplavni talas ne ugrožava Beograd. Tamo se namerava graditi luka ili jedan deo luke, dakle najkraće betonirat će se ono što bi trebalo da bude predviđeno za izlivanje Dunava. Postoji projekat kompanije BK, izgradnje Tesla grada na Makišu, u Makiškom polju, tu je i problem metroa u Beogradu koji bi trebalo da tu negde ima prvu stanicu. Makiš je glavno beogradsko vodoizvorište. Dakle, to su neki problemi koji nekako ni u Beogradu nisu dovoljno povezani, a kamoli sada sa problemima pijaće vode u Vojvodini ili sa problemima MHE-a koji nisu samo na Staroj planini. Takođe, ono što na čemu radimo je pokušaj da se nekako sindikati uključe u ovu mrežu koja ima zamisao da bude nekakva, da kažem, nacionalna koordinacija, makar u tom smislu povezivanja različitih problema. Zašto sindikati? Zato što se priprema, i to je sada potvrđeno Makronovom posetom, sećate se, pre nekog vremena bio u Beogradu, da u suštini potvrdi Vansi, dakle ovo što smo im aerodrom prodali, dali u koncesiju šta god beogradski, da potvrdi se Vinča i takođe privatno javno partnerstvo nad gradskom deponijom u Beogradu, koje će Beograd koštati preko 30 miliona evra svake godine, i da ispita mogućnosti, tu sad potpisuju ovi memorandumi o razumevanju i tako dalje sa multinacionalnim korporacijama koje su zainteresovane za prodor u sektor javno-komunalnih delatnosti, vodovoda i kanalizacije. Najkraće, sprema se privatizacija vodovoda, znam da je u Novom Sadu pre 7-8 godina to bila aktualna priča. Naravno, to se radi pod plaštom privatno-javnih partnerstava, koje mi smatramo velikim problemom. Vidjet ćete i ovde u brošurici Dušan Kokot iz Zrenjaninske inicijative koja se bavi ovim kriminalom izgradnje fabrike koja navodno rešava probleme u Zrenjaninu, insistira na tome da su privatno-javna partnerstva gori, barem lukaviji problem od proste privatizacije, jer se predstavlja i dalje nešto ostaje u javnom vlasništvu, a zapravo je čitav model da privatnici ubiraju profit, a društvo preuzima sav rizik. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, ideja jeste da se nekako povezuju te teme bez ikakve namere da se pravo na vodu nameće sada lokalnim inicijativama, mrežama i tako dalje. Mi samo želimo da pomognemo da se pronađu nekakve zajedničke tačke, jer smo ubeđeni da nijedno od ovih borbi neće uspeti samostalno. I sad bih da, eto, samo otvori možda za diskusiju jedno kontroverzno pitanje, da li može, šta radimo u situaciji ukoliko režim iz ovih i onih razloga kaže, ok, obustavljamo. Obustavljamo ovo na Staroj planini, nećemo da gradimo, izgradili smo 3, nećemo preostaviti ih 20, 80, koliko god, i eto, baš smo ok, uvažili smo pritisak javnosti i šta dalje, to je ceo problem koji se tiče vode, ukoliko je situacija sa otpadnim vodama, sa stanjem vodovoda u zemlji, sa prodajom javno-komunalnih preduzeća takva da će cela logika ići tom putanjom da se nešto što je javno dobro i što treba da ostane javno dobro zapravo
privatizuje. Mi želimo tome da se suprotstavimo i dakle, Milena će sigurno reći više o ovome, o ovim aspektima naših direktnih uključenosti u akcije na terenu, ali bih ja samo naglasio ovaj aspekt i neću više dužiti da insistiramo i na potrebi za nekakvim sistemskim pristupom ovoj stvari, što isto može biti kontroverzno pitanje, da li to znači šta, u kojoj meri, sa kime se kroz institucionalne mehanizme lobira, zagovara ili bori za nekakva zakonska rešenja koja će zapravo podržati borbe lokalnih ljudi na terenu i koje će onemogućiti dalje procese privatizacije. Zato nam je zahtev da po uzoru na Sloveniju se u Ustav Republike Srbije ubaci taj aspekt da je voda zaštićena i da je voda bazično ljudsko pravo koje ne sme da se dovodi u pitanje. Poslednja stavkica, insistiramo na regionalnom povezivanju, kao što smo toliko puta govorili na ovim skupovima i kao što govori ljudi na terenu, reke i vode ne znaju granice i tu nema mesta nikakvom ničemu što miriše na nekakvu nacionalističku priču i to je sasvim ok, većina ovih inicijativa gotovo sve, zapravo ne znam, za kontraprimer na Balkanu i deluju na toj liniji, dakle da ako kapital ne zna za granice, ni otpor ne zna za granice, jer ni reke ne znaju za granice. U tom smislu smo se povezali sa nečem što se zove Evropski pokret za vodu, koji čine društveni pokret i lokalne inicijative i sindikati javnog sektora. Eto, toliko za ovu prvu rundu. Hvala. Ćeš mi, Lena, ti više o ovim konkretnim akcijama, jel? Da, mislim, mogu da kažem i ovako još jednom za to da smo, zapravo smo se okupili prvenstveno zbog mini hidroelektrana, ali onda smo shvatili da u stvari to pitanje voda baš alarmantno, pogotovo što je voda negde najbitniji resurs, mislim, bez njega nema života. I to da mnoge stvari nisu regulisane, pre svega da malo tih voda koje imamo se zagađuju tako što mi uopšte ne prerađujemo te otpadne vode i kako se zove uništavaju mini hidroelektranama, a onda takođe postoji to pitanje pijaće vode koja zapravo možda neće biti dostupna jednog dana i taj pokušaj, ovo što je Miloš pričao o privatizaciji, znači pokušaj da se od vode, za koju se zna da ljudi bez nje ne mogu, da je osnovna ljudska potreba, da se ta voda komodifikuje, to je da se ona napravi u robu koja će da nam se naplaćuje, da li kroz vodovod ili kroz te fabrike prečišćavanja vode koje će biti privatne i na razne načine. Tako da smo shvatili da je to sve u stvari jedna borba. Da. A što se tiče tih akcija na terenu, pa osim što smo išli kao pojedinačno, do duše kada je bila aktualna borba u Rakiti, išli smo tamo, organizovali smo između ostalog i predstavu jednu u selu, u Domu kulture. Takođe smo napravili akciju Voda za sve, o kojoj sam mislila da će Miloš više pričati. Pokušali smo znači da uključimo sve te neke, zapravo mi nismo hteli da se tu namećemo kao neki organizatori, nego smo poslali poziv svim gradovima za koje smo znali da postoji u njima neki određeni problem sa vodom, da li su to mini hidroelektrane ili je to problem sa pijaćom vodom i tako dalje, i onda smo ih pitali kako oni planiraju, pošto je to bio Svetski dan vode, da obeležimo svi zajedno, svako na svom mestu, pa smo onda osmislili nekakve transparente gde je pisalo voda za sve i onda neki su se samo slikali, neki su napravili neki skup, negde smo organizovali su projekcije filmova Plavo srce Evrope koji baš pričaju o tim regionalnim borbama, jer borba za mini hidroelektrane u stvari se događa paralelno u skoro svim balkanskim državama, u Makedoniji, u Albaniji, u Bosni i Hercegovini, gde je onaj pozitivan slučaj sa ženama iz Kruščice koje su bukvalno telima odbranile reku i na kraju su i na sudu nešto dobile, tako da su pobedile. To je neki primer borbe koja je bila pobedonosna. Ali da, tada kad je bio dan voda, onda svako se organizovao sa svojim problemom i tu smo pokušali da povežemo i mislim da smo i uspeli. Da, eto, da. I mislim, bio je i posle karavan o kom će govoriti.
ja sad mogu da pričam i o svom nekom ličnom iskustvu kad sam otišla tamo u Rakitu i upoznala te ljude, jer me na to gospođa Minja što je rekla da je ona odatle, a mi koji nismo odatle, koji smo gradska deca i nismo toliko vremena probali na selu, ti stvarno kada odeš tamo i vidiš u stvari da tamo uglavnom žive stari ljudi i da su samo oni i, da se, i kada vidiš te ljude koji su stvarno stari, neki njih su i bolesni, neki su na štakama, koji prkose tom investitoru, to stvarno jeste na neki način potresno i negativno, jer ti je žao naravno što ih maltretiraju, ali i pozitivno jer vidiš da i stari ljudi i dalje imaju tu, nekako te taj inspiriše, te taj njihov inat i borba. A onda tek shvatiš u stvari šta se tu dešava, da neko zarad profita, koji još, znači i mi svi smo takođe prinuđeni da učestvujemo tako što dajemo pare za ta, za te njihove subvencije kao građani, mi plaćamo, da neko profitira, ko takođe uništava tu reku koja je resurs svih nas, ali što je najvažnije, ti ljudi na lokalu, njima ta reka, mislim, poznato je da se naselja grade na rekama ili nekim vodama, ti ljudi od te vode zavise direktno, mislim, oni to koriste da navodnjavaju ili da stoku poje i mislim, ti kada vidiš da u stvari ta reka na kojoj se gradi ta mini hidroelektrana nije čak ni reka, nego potočić koji može da se pregazi, stvarno se zapitaš da li je to, mislim, čak ako nisi stručnjak i inženjer, vidiš da taj projekat stvarno je potpuno besmislen. Sad ne znam da li Miloš hoće, aha, izvinjavam se, da priča nešto o tom karavanu što je bio. Možda samo kratko. Spomenuti. Ako hoćeš, da. Pa evo, samo da... Ju, Minjaho. Pa, to je bilo početkom jula, kako se to formalno zvalo, čak se i ne sećam, poenta je bila anti-MHE karavan, jeli? Ta prva i druga julska sedmica su bile proglašene za nedelje borbe protiv izgradnje MHE na Balkanu i u raznim zemljama su organizovane razne akcije. Mi smo rešili da organizujemo jedan karavan u smislu da su u ovom smislu u kojem sam pričao, dakle da pokušamo da povežemo malo ljude iz različitih krajeva Srbije koji imaju različite probleme koji su vezani uz vode. Bilo je super videti ljude koji su došli iz Vojvodine, gde je problem glavni pijaće vode u ovim gradovima, ljude onda sa Savskog nasipa gde smo se našli, pa uz put pokupili ljude iz drugih krajeva Srbije i otišli u Rakitu, koje je bilo vrlo uzbudljivo u tu nedelju 6. 7. jula, jer je baš u toku bio jedan od bezbrojnih incidenata sa ovim kriminalcima, to jest investitorima, njihovim obezbeđenjem i tako dalje. I okej, mislim da je bilo čak, što se kaže, ispraćeno u javnosti. Ali eto i... Okej, da će ja da kažem. Da. Pošto je naš zadatak da svaki skup moramo da najavimo, to oko Rakite smo zakasnili i onda smo morali da čekamo 2 sata. U to vreme su bili pravo na vode, neki planinari, ali nama nije još uvek došao termin kad možemo da održimo protest. Policije svuda više ima nego ljudi. A to upravo hoću da vam kažem, 22. marta, Međunarodni dan voda i naša odluka da odemo ispred Skupštine opštine. Pošlo je 30-ak temštana, ja sam očekivala da će i moje prijateljice, rodbina isto da se odazovu pozivu i da dođu ispred opštine. Znate li koliko je bilo policajaca, koliko je bilo iz državne bezbednosti? Koliko ljudi nisu smeli da se pojave ispred opštine, šetali su oni trotoarom, ali nisu se pridružili masi. Ali opet, zahvaljujući policiji, zahvaljujući i onima koji su u penziji, a radili nekad u državnu bezbednost, napravi smo mi masu i neverovatno lepa slika je otišla u svet. Tako da se i takve stvari događaju. I što se tiče našeg gradonačelnika, malo pre sam rekla, od 2004. godine, čovek se sad povezao sa mafijom grada Pirota. Sad mafijaši naši
vladaju rekama. Međutim, seljak ne zna šta je mafijaš i ne interesuje ga, ali on ima i lopatu, i sekiru, i lance, i katance. I mi smo jedan ogroman lanac stavili na most u Toplom Dolu, drva su ispred, kamioni su tu, traktori, ljudi danonoćno spavaju. Malo pre sam gledala, kaže, žurka u Toplom Dolu. Pa dosadno im je 24 sata, dežuraju, igraju, sviraju, pevaju. Tako da je, s jedne strane, malo nam je i zabavno, jer jedino smatram na taj način možemo te ljude da pobedimo. I čisto sebe da pohvalim da sam jedina žena koja se prijavila za danonoćno dežurstvo. Mislim, bak. Pa da, ja sam ovdje spremio još nekoliko pitanja, ali vi ste nekako objedinili skoro sve odgovore, što je super. Zapravo bit će više mesta za pitanja iz publike. A jedno od tih pitanja je bilo, to jest, hteli smo da potenciramo i to nasilje koje ste sad pomenuli, zapravo svi ste na neki način se dotakli toga, dakle, to je nešto što je neodvojivo, dakle, nasilje nad prirodom i nasilje nad ljudima, prosto ide zajedno. Imali smo i slučaj institucionalnog nasilja i kroz ovo što ste pomenuli za plaćanje kroz račune, jel, imali smo registrovanje fiktivnog udruženja ORSP, gde ljudi sad ne daju da se koristi taj naziv. Imali smo pretnje fizičkim nasiljem, fizičko nasilje, pa onda zatvorske kazne, to jest zbog održavanja javnog skupa neprijavljenog, koji je bio skup za čišćenje korita jedne reke. Da. Tako da, eto, to je nekako sve to nekako ide zajedno. Ja sad ne bih vam više ja postavljao pitanje, nego stvarno bih omogućio ljudima da se uključe, daju neki komentar ili da postave pitanje našim gostima. Ako ima hrabrih. E, hvala. Okej, preglasno. Gospođa Milja je već pominjala o tome da su postale neka vrsta gerilske akcije, u smislu sada strategije da se direktor na terenu čuva reka, u smislu da postoje smene. E sad, pošto i moderator je spominjao o tome da su postale zakonske, to jest pretnje zakonskom regulativom kako bi se oni pomerili, jeli, sa terena, šta su dalje akcije? Ukoliko se investitor vrati i ukoliko bude postala opet opasnost po to da se nastavi sa gradnjom hidroelektrane. Dakle, da li imate neku vrstu dogovora i šta bi to moglo biti? Jer, pretpostavljam, izvinite sada, pretpostavljam da se oni neće zaustaviti na ovome. Hvala. Nije tajna. Miloš je rekao da je to tajna. Nama je savršeno jasno šta investitor želi, jer on je već imao sukob sa meštanima Toplog Dola, dolazio je gore, pre toga je bio samo kao turista, bio je sa porodicom, postigao dogovor sa našim gradonačelnikom, pošto je konfiguracija terena takva, jer to je planinska reka, tu je puno stena, a znamo šta je derivaciona mini hidroelektrana, voda mora u cev. Onda mu je naš gradonačelnik prodao deo puta gde treba da sprovede, da ukopa cevi i sprovede planinsku reku. To niko nije znao. Saglasnost naroda nijedan investitor nije dobio. Kad neko ode u neko selo, pa valjda se pitaju i ti seljaci koji žive tamo vekovima pored tih reka. Nijedan sastanak pre toga nije održan. I to kad se radilo i kad se usvojio prostorni plan 2008. godine, kad je opština, tad je bila opština, sad je već Pirot grad, naši odbornici su svi glasali. A zašto su glasali? Pa zato što im je rečeno da se prave neke hidroelektrane kao vodenice. Mi već imamo jednu hidroelektranu od Temske u pravcu Toplog Dola. Ta hidroelektrana se nalazi na 4 kilometra od Temske,
To je pravljeno pre Drugog svetskog rata. Znači, iskoristio se taj prirodni tok vode da se napravi hidroelektrana. I dan danas bi možda Temska imala struju da ta hidroelektrana radi. Međutim, oni su je zatvorili, ona je sad muzej, a sad ćemo da pravimo neke male hidroelektrane, kao što su napravljene na Babin zub. One su samo napravljene. Objekat je idealan, seća se Miloš, video je, ali te hidroelektrane ne rade, jer nema vode. Nisu to uopšte reke, to su potoci. U toku leta ta voda presuši. Malo pre što je Đorđe rekao da smo vratili reku u korito, mi jesmo vratili, ali to je kap vode bilo. Ta Rudinska reka isto se uliva u Temšticu, mi možemo samo zimi da je vidimo. Leti, nema ništa. Mi smo samo okretali ono kamenje i bacali čisto da bi investitora najurili. A što se tiče lokalne policije, hvala im. Evo, ja sam smela ovde da kažem, pa čak nam i oni dojave kad treba da dođu. I ovo što se sa Josićem dogodilo u Toplom dolu, pa nisu ga meštani napali, oni psuju, svaki seljak psuje tamo. On ide ispred prodavnice, pije pivo, druži se, psovka je nama normalna stvar. A sad ako se neko pojavi, pa onda želi da im se suprotstavi, pa seljak hoće i da udari. Mislim, sasvim normalno. Jer ljudi znaju šta brane. Dobro večer, hvala vam. Prvo, mi ste vi heroji Srbije tamo na Staroj planini. Mene jedna stvar interesuje, koji pitao Miloša, ako mi ne zameri. Prvo, mi nemamo samo jedan problem u Srbiji. Mi imamo puno problema sa vodama. Mi u Vojvodini imamo zagađenje Krivaje, recimo. Imamo problem sa Velikim Bačkim kanalom, gde mi nemamo medicinske nalaze, ali oko njega ljudi umire od 4 netipične vrste raka. Imao problem sa pepelištem koje dolazi iz Rumunije, tamo gde blizu opštine Bela, ova Bela crkva. Rumuni to ne saniraju zbog toga što pravdaju da je naš Dunav zagađen. Tamo stoka crkava i ljudi dobiju takođe kancer. Jako puno postoji problema. Da li se nešto radi na saradnji inicijativa da bi one podržali jedne druge? Recimo, ako se dogodi, na primjer, situacija da na Staroj planini se obustavi gradnja hidroelektrana, da li će taj narod podržati, recimo, građane Vrbasa, Kule, Srbobrana, koji imaju problem? Da li se nešto radi da se ti ljudi objedine i da zajedno nastupaju i na zakonskoj regulativi, što si ti rekao? Ja bih samo jednu stvar rekao sa velikim žaljanjem i sa sramotom. Ali nijedna politička elita u Srbiji neće izgurati tako nešto i to je samo mimikrija i u stvari amortizovanje potrebe građana da bi krupni kapital to mogao da radi. Dakle, mi nemamo političku inicijativu koja bi to, neku organizovanu strukturu koja bi to izgurala i to mora da podrži samo građanske inicijative. Tako da bi mi interesovalo da li pravo na vodu radi nešto na objedinjavanju raznih inicijativa, pričemu ja ne mislim samo vode. Naprimer, ljudi koji brane šume na Fruškoj gori su rekli da bi oni razgovarali, naprimer, s vama se udružite oko tog problema, zajedno podržite jedne druge. Da li se nešto na tome radi i da li ste vi spremni da sarađujete i da zajedno budete svi jedan front koji brani građanske interese? Hvala. Evo, vrlo kratko. Kao što sam rekao, to nam i jeste ideja da zapravo povezujemo te različite borbe. Da li se do sada uradilo mnogo na tom planu? Nije. Da li nameravamo? Da, nameravamo i to neki sledeći put ćemo moći da kažemo, ali to je stvar koja zavisi od svih nas. Ono što ja mogu samo sa žaljenjem da kažem je da i tu moramo pričati iskreno. Mislim, mene zaista smaraju sad događaje i neke govorancije na kojima ćemo se samo hvaliti. I naravno da su ljudi Stare planine heroji i herojke, ali postoje problemi i trzavice između različitih inicijativa širom Srbije koje se suprotstavljaju u izgradnji mini hidroelektrana. O tome mora da se razgovara, nije sad prilika. Postoji nedostatak informacija. Dakle,
pola ljudi koji se bave problemom MHE nisu čuli za reku Krivaju. Ljudima u Zrenjaninu nije padalo na pamet da bi oni mogli da, ili možda jeste, ali to nisu radili da bi možda imalo smisla da i oni odu na Staru planinu ili nebitno u Jošaničku banju i negde gde je MHE problem aktuelan. I sad nije to da nikoga prosto ne treba kriviti za to. Ceo društvo je atomizirano, fragmentisano, ljudi ne razmenjuju dovoljno iskustva. Na to sam mislio ovo da me smara da samo hvalimo i da samo razmenjujemo iskustva. Prosto treba preduzimati nekakvu akciju. Kako to da uradimo? Milene, ja nemamo ni Minja, ni sad nekakav čarobni štapić, niti recept, osim da putujemo, upoznajemo ljude i pomažemo im da se međusobno upoznaju i pozivamo se na to da je solidarnost nužna. Ne zato što smo dobri i humani ljudi, da, i zato valjda, ali zato što je to prosto, postoje materijalni razlozi za nužnost solidarnosti. Nijedna od tih borbi neće opstati, može herojski da propadne ako ne postoji međusobna podrška. Tako da, eto, da ne mračim sad više, ali... Ne, znam da nije pitanje za mene, ali hoću ja da kažem nešto. Da, konkretno, ja sam slučajno naišla na neke reportaže o toj reci i tom kanalu, gde sam videla koliko je zagađeno, ali to mi se zapravo, iako što Miloš kaže, jeste nam plan sa svima da se povežemo. I jeste da nismo mnogo uradili po tom pitanju, ali jesmo. Povezali smo se s ovim nekim organizacijama za borbu protiv mini hidroelektrana, sa ovo putem te akcije Voda za sve, sa Zrenjanina, Novim Sadom i tako tim gradovima. Ali to i mislim, znači, to mislim da nas ima dosta, očigledno, čim postoji toliko inicijativa, ima baš dosta ljudi koji su osvešćeni na neki način i bore se za nešto bitno, samo što nisu povezani, to je, nismo organizovani, nismo dovoljno povezani. Zapravo nas ima i svesni smo i mislim da postoji baš dosta ljudi koji bi se borilo, samo je potrebno da se međusobno povežu i baš iz tog razloga smo i napravili inicijativu da bismo se svi povezali. I u tom duhu sam isto htela da kažem, mislim, to uvek ljudi kažu, ali to stvarno mi mislimo, da nas nađete na Facebooku i da se onda za sve stvari za koje mislite da treba da nam pišete i da se stvarno i povežemo, jer mislim da jedino na taj način, tim samoorganizovanjem i borbom na lokalu, direktnom akcijom, da se ne ostavljamo na političke partije ili neke vođe, jedino ako se svi povežemo, jedino ako se narod bude borio, ne možemo da se ni ostavljamo na političke elite, jer svi znamo da je ovde to sve u sprezi sa kapitalom, to je bukvalno organizovani kriminal, država, investitori, to je šema za pranje para, tako da jedino možemo da se oslonimo na narod koji zaista, kojima je zaista ta voda potrebna, pošto njima očigledno nije, jer oni imaju sve što im treba. Dodat ću samo jednu rečenicu, dakle mi u Pravo na vodu gajimo pluralitet pristupa, da tako kažem, tako da ne ispadne sad ovo da se Milena i ja ne složemo, nego prosto naglašavamo različite aspekte i mislimo da je nužno i jedno i drugo, kao ovo što je Milena rekla, direktno demokratski pristup i akcije na terenu i pre svega ljudi kojih se to tiče, ali smo isto tako svesni da bez nekakve institucionalne podrške koju ne možemo očekivati od ljudi koji su prethodnih 30 godina vladali, možda i jače, ne možemo očekivati tako nešto. Drugo je pitanje od koga možemo, verovatno od nas samih. Ali, dakle, kad kažem pluralitet pristupa, mislim da kombinujemo i ova institucionalna zalaganja i direktnu borbu na terenu. Reci. Samo nešto da vam kažem, setila sam se toga, pa da ne zaboravim. Ja sam upoznala žene iz Kruščice, jer sam bila pozvana, evo to je još jedna gospođa, mi smo pre jedno mesec dana imali jedan imale, jer su samo žene bile i jedan muškarac sa nama, festival ženski, pobuna je ženska. Tada su bile i žene iz Kruščice, razgovarala sam sa njima, slikale smo se, imala sam ja ovakvu majicu, nemam više ni jednu. I dobila sam od njih jedan odgovor da one ništa napismeno nisu dobile. Jesu odbranile,
ali napismeno da je odbranjena njihova reka, ne, samo su zaustavljeni radovi. E, u čemu smo mi prednjačili, Staroplaninci? Mi koristimo svaku priliku, bez obzira da li je Vučić, da li je vlast ili opozicija, sve što nam se ukaže, sve grabimo, ne zato što smo bistri kao planinci, nego zbog situacije koja se meni dogodila. Ja sam godinama u forumu žena jedne vrlo malo stranke i pre dve godine pozvali su me ženska parlamentarna mreža da prisustvujem povodom 8. marta u Narodnoj skupštini. Vrlo rado sam se odazvala pozivu. Čak sam i napisala da zastupam jedno selo, tad je bila samo Temska. Otišla sam tamo i sad sam vrebala koju narodnu poslanicu da uzmem za sagovornicu, jer to je prilika, Narodna skupština, imam 45 minuta, u stvari nas tri, 45 minuta za razgovor sa nekom poslanicom. Znate li koga sam odabrala? Maju Gojković. Osobu koju pre toga nisam mogla ni na televiziji da gledam. I kad je vidim, gasim televizor. Šta se tu dogodilo, ne znam, ona je mene tako pažljivo saslušala i verovatno je se dopalo što sam ja rekla da sam došla ispred jednog sela, što me pitala koje probleme imam. Rekla sam ja imam na stotinu, ali nisam došla zbog svojih ličnih problema. Kad sam joj objasnila situaciju šta mi Staroplaninci radimo, ali tad je bila samo Toplodolska reka u pitanju. Verujte mi, za mesec i po dana mi smo dobili papir da nema prevođenja Toplodolske reke u Zavojsko jezero. Ja sam se njoj obratila dopisom. Ona je taj dopis prosledila vladi Srbije. Vlada Srbije, Ministarstvo za zaštitu životne sredine. Prvo dobijam obaveštenje od ministarstva, a nakon tri dana od vlade Srbije. Tako da smo na taj način sačuvali Toplodolsku reku. A ovo se nadovezujem na ono što je malo pre bilo, nema politike, pa sve je politika, nije bitno, samo ko kako se snađe. I valjda treba iskoristiti trenutak i treba pravo činjenično stanje pokazati. Jer ne može niko naroda ne pita, a da se tako prirodnim dobrima ljudi poigravaju, na moćnike mislim. Zdravo svima. Samo pitao, tokom vaših borbi gdje god one bile, znamo da su za vodu, kako je bilo interesovanje medija, da li je postojalo i ako je postojalo, da li je bilo objektivno? Evo, hvala. Ja ću da vam kažem. Ja više nemam prava da se uživo pojavljujem na našu lokalnu televiziju. Rekao mi je glavni urednik, može, ali ako te snimimo... Jer ja sam rekla, pa to je mrtvo onda. Ne treba. Tako da, što se tiče lokalne televizije, gde smo mi na Staroj planini, vrlo malo. Ili to prođe kao neka vest. Ili kad je Aleksandar Jovanović Ćuta imao navodno sastanak sa predsjednikom, gradonačelnikom, oni su pokušali da snimaju taj sastanak njihov, jer nisu dozvolili da imaju zapisničara. A kakav je sastanak ako se ne vodi zapisnik? Onda su uspeli na jedan način da ih izbace iz kale Skupštine opštine, ali je nakon toga izašao gradonačelnik i kaže, pa jeste, mi smo na korak do dogovora. A i dalje ništa uradio nije. Jer to su sve televizije gde kontroliše lokalna vlast. Imamo jednu televiziju u Dimitrovgradu. Evo, to sam zaboravila da vam kažem, mnogo zavisi od lokalne vlasti. Dimitrovgrad, pretežno Bugari. Možda ih mi Staroplaninci ne volimo, ali su deo nas. Njihova... Da, skupština donosi odluku da nema ni jedna izgradnja ni jedne hidroelektrane. Ta odluka je važeća. Oni su to prosledili dalje i sad ljudi su mirni što se toga tiče. Pa ovo je jedno... Aha, okay. Mogu
kratko, bukvalno 30 sekundi, da, pratili su te borbe, čini mi se, dakle, iz Stara planina, iz Renjanina, problemi pijaće vode i još neki drugi problemi po Srbiji, savski nasip u Beogradu, pre svega N1, što je sad ova kontradiktorna situacija, da je bastion TV demokratije u Srbiji, CNN televizija, da, Al Jazeera eventualno, i to je okej, dakle, postoji bojkot od strane drugih medija sa nacionalnom pokrivenošću, ali sam hteo samo da kažem da ova stvar nije, bar kad ima HE u pitanju, nije uopšte tako jednostavno i tu postoje interni sukobi različitih frakcija režima. Postoji stalna napetost između ministarstva energetike i tako dalje, između ministarstva ekologije i tako dalje, ne zna se tu ko je. U nekim gradovima Srbije su SNS moćnici pomagali za ustavljanju izgradnje MHE-a. Različiti interesi različitih frakcija. Na šta ciljam na ovo da hipotetički može da postoji prostor, da zavisno šta nam je cilj, da se ovakve borbe da počnu nalaziti mesta čak i u nekim režimskim medijima, kao što su, na primer, borbe Združene akcije Krov nad glavom, koja je ovde isto prisutna i juče, ja mislim, imala skup. Imali su gostovanja na nekim televizijama od kojih se to ne bi očekivao, isto zato što su postojali nekakvi interni sukobi unutar režima. Tako da... ukoliko želi da se stvori prostor, nije nemoguće da se o tome izveštava i sazna veći deo javnosti. Da, samo sam htela da dodam, mislim, kao naravno nikad neće biti objektivno, to je potpuno jasno. Ali ono što mislim da jeste i prednost tih borbi je što mediji onda su primorani to da prenose, jer kada se nešto dešava i što je toliko ispraćeno i što ljudi toliko znaju, oni negde i moraju to da pokriju. Kao za ove iseljenja, Združena akcija Krov nad glavom koja postoji u Beogradu i u Novom Sadu i bavi se sprečavanjem iseljenja ljudi koji imaju dugove. Inače, što je interesantno, branili su iseljenje Baka Mare koja je rodom iz Rakite. Tako da, stvarno su povezane sve borbe. Uglavnom, oni su baš zbog toga što su toliko digli dževu oko toga, znači snimali su te iseljenja, live-ove su imali na Facebooku i tako dalje, i gomila ljudi se uključila, komentarisala, i zbog toga sad novine, pa čak i one režimske, su primorane da kako tako to prenose. I naravno, iako to neće biti objektivno, to je dobro, zato što da nije bilo tog pritiska od strane aktivista, mediji nikad se ne bi ni bavili ničim od toga, ovako su primorani da se bave i taj se medijski prostor na neki način osvaja, a nadamo se onda i ovi drugi, jer isto kada vide koliki je pritisak i koliko je narod besan, možda i neke ustupke i naprave, i što se tiče mini hidroelektrane, što se tiče tih iseljenja. To se nadamo makar. Dobro, jedno pitanje od nas neupućenih, čemu toliko interesovanje za investicije u mini hidroelektrane, državne subvencije na obnovljive izvore energije ili? Okay. Pa da, najkraće to, dakle svi mi plaćamo, pogledajte račune za struju, ali da, vrlo je jednostavan način da se, dakle, ljudi koji nisu neki preozbiljni čak investitori, ovde ne pričamo o nekim milijarderima koji, na primer, tu investiraju, neko ima 10.000 evra, 100.000 evra, mislim, grdne su to pare, ali prosto nisu milioneri, milijarderi, a vrlo je jednostavan način da se pare obrnu i zarade, postoje subvencije od strane države i svi mi plaćamo to nešto što uništava ljude, lokalne zajednice, prirodu, javno dobro i što, i to je najluđa stvar, samo 1-2% električne energije može da obezbedi sve kad bi se izgradio i sve planirane mini hidroelektrane. Da. Evo, ja samo želim da vam kažem slučaj u Rakiti. Investitor je dao reku pod hipoteku i dobio kredit od, ogroman kredit od Unikredit banke. E, zato je bio onaj protest u Beogradu ispred banke. Ispada da je sve dozvoljeno. Čija je reka, ali on to daje pod hipoteku. Banka to prihvata, on dobije sredstva i krene sa gradnjom. I to se događa. Pojasni malo. Da,
Pa mislim da to nije toliko profitabilno, ne bi toliko ljudi u stvari ulagalo u to. Mislim, na neki način smo kao mi zbog Evropske unije, jer treba da ispunimo to neko poglavlje, da pređemo na obnovljive izvore energije. Međutim, mi umesto da to radimo tako što ćemo da smanjimo taj gubitak na mreži ili tako što ćemo uložiti u neke ekološkije, to jest ekološke izvore energije, mi ulažemo u ovo i ja prosto, to je sad moje mišljenje, da je to bukvalno neka teorija zavere, znači da su oni skapirali da postoji način da to ispune i da pod krinkom prelaska na obnovljive izvore energije zapravo zarade. I to tako što ćemo, znači, mi plaćati te subvencije, to su neke feed-in tarife, oni se prijave za to i dobiju, kako se zove, novac da to izgrade i onda struju prodaju po nekim, je li tako, zapravo EPS otkupljuje tu struju, da, po nekim povoljnim kao... povlašćene cene. Da, povlašćene, oni su povlašćeni proizvođači. Ali sam htela samo još ovo da kažem, podsjetila me Minjan za ovu koncesiju, to je interesantno, jer koliko znam da li u zakonu, ustavu, gde god piše da je voda na neki način taj resurs koji ne može da se proda, ali su oni napravili neku foru, je li tako? A to je da, znači sad, ne može da se proda, ali može da se stavi pod koncesiju. Na taj način je to, ta neka tačka gde oni to grade, znači to neko mesto u reci je korito ili šta već, dato na korišćenje na određeni vremenski period i samim tim investitor može tu da gradi šta hoće, da se ponaša kao da je njegov, iako on to faktički iznajmio. Da, na 99 godina, mislim, što je užasno puno. I da, tako se i ovi izvori pijaće vode isto prodaju na taj način. Na tu temu mogu li da dodam nešto? Slobodno, da. Kad je Mali pitao za ove investitore kako i na koji način da dođu do tih investicija, to je samo cilj da operu svoje pare s jednom namerom. To je jedini način prljave pare da uđu u legalne tokove. To je jedan moment. Drugi moment. Naš sistem još uvek ne funkcioniše kako treba. Ministarstvo za zaštitu životne sredine kod Trivana, koje je trebalo da do sada uvede zakon koji je Evropska unija nalagala još pre 10 godina, da se sprovede zakon o vodama u Srbiji. To nije urađeno. A zašto nije urađeno? Ne odgovara tim investitorima. Oni rade u saradnji sa njima, rade jedan drugi moment. Odlaže svake godine, sledeće godine ćemo da donesemo zakon o vodama. Međutim, šta je cilj svih tih investitora? Ne samo što bi svoje pare uveli u legalne tokove, ne samo što bi zaradile bi i banke i mnoge firme koje proizvode sve te ove turbine, cevi, ne znam šta, građevinske firme i tako dalje. Međutim, sledeći najgori korak koji se dešava, oni dolaze u tim sredinama gde su najčistije vode, koje mogu da se piju, koje se sutra mogu da prodaju na tržištu, da li flaširane ili bilo kako. Ko je prvi kupac? Taj koji je zauzeo tu prirodnu površinu reke. Zašto? On nijedan nije napravio centralu kao vodenica, nego je pravi sa potezom od kilometar, 3, 5, 7 kilometara u dužini cevi. I faktički, sledeći novi zakon koji bi se doneo, a mora da se donese u sledeći godinu, 2 godine, nalaže kao pravo kupovine. Prvi kupac koji bi bio? Taj koji je već na tom potezu zakupio, otkupio ili kupio deo privatnog poseda koji je korisnik. E, taj ima prava sutra da bude korisnik svih voda, tih voda koje je zauzeo, taj ima prava da ti nudi na tržištu prodaju pijeće vode, maltene, kroz mala ulaganja dodatna. Ti su momenti bitni. Znači, odgovor na prethodno pitanje ovaj čovjek što je pitao, kaže sistem. Sistem ne reaguje, tu je greška. U startu, što su se formirale ove organizacije, Odbranimo reke, Savez mesnih zajednica? Formirao se zato što sistem nije reagovao kad je trebao. Igro slučaja znam, 28 dozvola treba da bi se napravila jedna mini hidrocentrala tog tipa. A rok je mesec dana po odgovoru za jedan od tih papira. A 24 meseci je zakonski rok da dobije dozvolu. A najgora varijanta je ta što dolazi do prve dozvole je energetska efikasnost. Prvo, oni daju, što bi trebalo da bude zadnja varijanta, da oni daju, posle svih onih dodatnih 27, ne znam, ovih
ministarstva, zavoda za zaštitu, ne znam sve koje sve u igri, a ovi prvi daju i onda ovi po igri inercije, sile inercije daju svima posle pravo da dobije dozvolu, ne proverivši da li je to na terenu izvodljivo ili nije izvodljivo. A to je samo iz tog razloga zato što su lični interesi. Znači, ispada da je taj investitor, ne znam kakav je, da li je povezan sa mafijom, da li je politički igrač, to je nebitno više, ali taj investitor samo njim odgovara na taj način. Da bi kasnije mogli da manipulišu. Politika je u igri zato što finansiranje odakle potiče. Nađu neku dobru firmu koja mora da bude donator, da ga tako kažu, i oni takve uzimaju u igri. Treća stvar, postoji organizovanje, nezavisno od ovoga što samo organizovanje ovih malih savez mesnih zajednica, odbranimo reke Stare planine, odbranimo reku Grzu, ne znam, sva ta neka zvanična, neka nezvanična udruženja, svi su oni sa jednim isti ciljem. Međutim, nije samo da se brane reke, kao malo pre što je čovjek pitao, da li postoji udruživanje ili kontrola nekih tih institucija da se kontrolišu u kom smislu. Prošle nedelje, igrom slučaja, smo bili na jednoj sesiji gde je rađena park prirode zaštita, kako se to u terminu zove, ne znam, ne mogu da se setim, nebitno je, međutim, šta se dešava? Ljudi koji su korisnici, odnosno oni su i korisnici, kobajagi starovci, a nisu starovci, oni, to je Srbija šume zvanično, javno preduzeće Srbija šume, korisnik i šuma i voda iz parka prirode na celoj teritoriji Srbije. Oni sebi postavljaju ciljeve, a niko ih ne kontroliše. Da li sprovode te ciljeve u nekom svom planu? Oni nemaju kontrolu nad samim sobom, odnosno sami sebe kontrolišu. Znači, ima i tu pomaka malo, radi se na tome da se neke organizacije sa iskustvom, da li je Francuska u pitanju, da li je Bugarska sa tim delom, imaju nameru da naprave pandan tim organizacijama da budu kao kontrolori njihovog poslovanja. Jer oni sebe ne kontrolišu u negativnom smislu. Ako loše nešto rade, sami sebe neće da kazne ili loše rade. A ovi drugi koji prave paralelnu organizaciju kao kontrola i pokušavaju zvanično da naprave ne kao front ili ne znam te vaše organizacije društvene ne poznajem, ali teže ka tome da naprave zvaničnog kontrolora tih javnih firmi, javna preduzeća. Konkretno tu se radilo odnosilo se na Srbije šume koje su isto korisnici i parka prirode. Čak i parka prirode Stare planine. Čak i jedan detalj ima sad direktor Srbije šume u Pirotu. To je odelenje šumskog gazdinstva. Pirot je dao zabranu za gradnju mini hidroelektrane na teritoriji parka prirode prve kategorije. Gde je taj dobio, kako je dobio, to si on zna. Međutim, investitor te toliko osilio da je pocepao njegov papir, šta je taj papir, meni nebitan je, stavlja svoju tablu investitora, obaveštenje da će da krene da gradi. Međutim, Pirot je malo mesto, pogotovo, a pirotčanski investitor, svi ga mi znamo i malo ga vučemo po negativnoj reklami, možda se povuče, možda ne. E, i sledeći korak ovih investitora koji su na Staroj planini počeli, taj Josić koji je predsednik svih investitora za mini hidroelektrane, koji je najveće ingerencije imao tamo da se uradi, kad je video da ne može da prođe legalnim, regularnim putem, jer nije uradio regularan put, on je došao do nekih dozvola koje nisu regularne. Kad je video da ne može tako, povezao se sa gradonačelnikom koji ima čak, ispada tako, ne mora da je istina, ali ispada tako, ima čak i veze sa pirotskom mafijom. I juče su bili komentari, pretnje, po svaku cenu da očiste prolaz, da on dovede tamo neke geometre, da mu razmere gde treba da gradi. Narod je ponovo protiv tih ljudi. Oni su šaka ljudi. Mogu da budu pretnja nekome pojedinačno, ali masi naroda ne mogu da budu pretnje. Prema tome, narod se organizovao još uvek samo tako, ne zbog mogućnosti zvaničnih
organizacije, jer kad su probali da naprave zvaničnu organizaciju Savez mesnih zajednica, nije to prošlo iz dva ili tri pokušaja. APR obaveštava da to ne može iz nekog svih razloga. Znači, svesni su da tu, ako si zvaničnik, ti nastupaš zvanično u instituciju. Udri tamo gde treba. Znači, u vrhu institucije sistema. Greška je tamo. Molim, dopis zvanični koji bi morao po roku da se odradi za mesec dana, ne znam kako taj ide postupak, oni namerno izbjegavaju, a obično ove grupe ljudi koje se bore protiv toga, bez tih zvaničnih dopisa ili ako dođe dopis tamo, nije obavezan da mu da odgovor, jer to nije validno. Toliko, mnogo toga ima, nego ja nisam naučio sa mikrofonom da se družim i onda malo komplikujem. Evo, ja ću kratko, obećavam samo odgovor na, ne znam sad već, ili dopuna, ne znam već čije pitanje, komentare. Dakle, još jednom reklama za ovu knjižicu i ujedno poziv da podržite, pridružite se Pravo na vodu i tome slično, ali nismo hteli da vas zamaramo sa nekim egzaktnijim stvarima, preciznijim podacima, pravnim aspektima i tako dalje, ali pogledajte, ovde ima vrlo preciznih stvari koje jesu vrlo bitne, rekao bih, jer nisu dovoljne samo herojske borbe. Mislim na to da, na primer, ovo što sam pomenuo, 2% se samo može dobiti iz MHE, a neko je ubacio ovo pitanje gubitaka na mreži. Dakle, sanacijom gubitaka na elektromreži bi se, čini mi se, 12% struje regulisalo i uštedelo. Isto tako, ova stvar vezano za to šta je sad legalno, koliko je do poštovanja zakona i tako dalje. Zakonske izmene su već urađene. Dakle, voda je ranije tretirana kao javno dobro od opšteg značaja ili tako nekako. Nova definicija voda jeste prirodno bogatstvo, koje se tako, kao takvo može dati u koncesije, koje su, kao i privatne javna partnerstva, uglavnom drugi naziv za privatizaciju. Dakle, dobar deo ovih stvari je po zakonu. Gotovo je, prošao je voz. Znači, to je kao kada se uhapsi Mišković i on dokaže na sudu da je većinu stvari radio po zakonu. On je pisao zakone pre 10 ili 15 godina. I mi možemo misliti da je to nemoralno, nelegitimno i tako dalje. Legalno je. Dakle, većina stvari je već urađena i gotova. Mi sad pokušavamo da ono odbranimo nešto malo što se može uraditi, da budemo heroji i herojke, ali potrebno je da isto tako imamo nekakvu političku snagu koja će da podržava te borbe i koja će sutra da menja ponove zakone, da bismo mogli na nešto da se pozovemo. Dakle, mi možemo stavljati dinamit u cevi, u mini hidroelektrane, i ako nas tu ne uhapse, šta god, sutra ćemo izgubiti na sudu kojem god se požalimo, jer većina stvari koje radi ovaj i onaj režim, investitori, kriminalci, kako god, nisu više nezakoniti. To je važna stvar koja, mislim, da može se vidi ovde u knjižici. Dakle, nije nikakvo mračenje, niti bilo kakvo tamo posao, podcenjivanje lokalnih borbi ljudi koji se pre svega to tiče, nego samo upozoravanje da to, nažalost, može da ne bude dovoljno. Da, samo ja mislim da, znači, užasno bitno da ne bude kao samo ta legalistička borba. Mislim, kao jeste važno i važno je ljudi isto odozdo da primoraju da se zakoni promene i važno je, mislim, ali s druge strane oni mogu i da zaobilaze te zakone, to bogati ih i donose i kao donosit će uvek u svoju korist. Tako da ja mislim da pored te legalističke, kao što Miloš misli da ona ne ide bez, to jest, ja mislim da ne ide bez direktne akcije i zato isto mislim da je sada, pošto je u toplom dolu, očigledno sada najaktuelnije, da bismo, kogod je raspoložen, mislim, a mi jesmo, da se organizujemo, da idemo tamo kad su potrebni ljudi, jer iako sad ta straža organizovana, ljudi će se umoriti, bit će potrebno da ih malo odmenimo, tako da nadamo se da ćete danas izveštavate kad smo najpotrebniji pa da dođemo. Evo, ja da vas sve pozovem, 29. septembra, veliki zbor u Dobrom dolu. Dođite. Hvala, je li bilo još jedno pitanje? Ok, možeš jedno pa završavam. Da, pa ja imam samo pitanje oko ovo više što se tiče samoorganizovanja, to je baš organizovanje ljudi, jel da, koji se bave direktnim akcijama na terenu i tako dalje.
Mislim, nisam celo ispratila, pa možda se pričalo, ali mislim da se nije pričalo. Znači, kakav je generalno stav, znači kako se donose odluke, pošto, mislim, ja pratim grupu i to sve, i tu je toliko stvari se dešava u raznim mestima, različitih stvari, različitih pristupa i svega. Znači, kako se donose odluke, kako te grupe sve po različitim mestima, jel da uopšte koordiniraju ili možda ne koordiniraju se međusobno, odnosno kolika je autonomija tih grupa, a koliko su neke odluke, znači da li donose te zajednice odluke za sebe, pa samo otprilike izvesti drugu grupu ili se pokušava napraviti neki zajednički stvari, aha, ovo smemo, ovo ne smemo, ovo radimo, ovo ne radimo. Znači, kako se uopšte odluke donose u tim manjim i u svim zajedno, jel da, mestima. I druga stvar isto za to vezana je nešto što se nedavno desilo, pa mi je to bilo zanimljivo. Videla sam da se onaj neki čovek registrovao NGO koji se zove Odbranimo stare planine, da se tipa pojavio na jednom sastanku i onda otišao i registrovao udruženje građana. Znači, koliko postoji ta svest u grupama o nemanju vođe i da niko, u stvari, baš kao što se borimo protiv privatizacije reka, da niko ne smije da privatizuje tu borbu, da ne znam da napošto. Videla sam da je to taj jedan očito, pošto realno to može bilo, mislim, mogu ja sutra da odem da registrujem NGO koji se zove Branimo stare planine i kažem, ja sam vođa, ne slušajte njih, i da odem da napravim deal, jel da, s vlastima i kažem, borba se prekida. Ovo, tako da, kakva je osvešćenost i da li postoje neki zajednički stavovi i odluke, ono, donošene po tom pitanju, kako se uopšte donose? Ja samo znam da nam je cilj isti. Inače, na teritoriji opštine Pirog postoji savez mesnih zajednica i još jedna organizacija, da je tako nazovem, neformalna, a to je Odbranimo reke Stare planine. Što se Aleksandra Jovanovića Ćute tiče, on je pola Temštanin. Otac koji je iz Temske, majka iz Bugarske, smatramo ga Temštaninom, krenuo je sa nama, oni su kasnije napravili Odbranimo reke Stare planine. Nikad se odvajali nismo. Znači, protesti su nam uvek bili zajednički, uvek se odazovemo pozivu. Evo i sad 21. protest koji je u Beogradu ispred vlade, organizovano dolazimo sa Stare planine. On je danas trebao da bude ovde sa nama, vidi kakva je situacija u Toplom dolu. Čak je i meni sinoć rekao, samo kad smo stigli, šta ćete u Novi Sad, vraćajte se na planinu. Znači, jer to je za nas staroplanince neshvatljivo, a mnogo karakteristično. Mi ćemo međusobno da se svađamo, pa čak i da se pobijemo, ali kad treba u nečemu da se složimo, sve se zaboravlja i onda smo jedinstveni. Mislim, zaista je to tačno, a sećam se, dolazili su iz Zaječara pravo na česme. Imali su jedan sastanak sa nama, jer mi redovno obilazimo sva sela, znači 39 sela. Ako se ne čujemo u toku dana, onda se u nedelju dana obiđemo. I onda ovi Zaječarci kaže, a kako ste to uspeli da izvedete? Jer ljudi često dolaze kod nas, vide, održavamo sastanak, tu su psovke, svađe, mimoilaze se ljudi u razmišljenju, a posle toga ruka pod ruku odlaze i brane, dežuraju čak zajedno noću. Kaže, kako ste vi uspeli taj sklad da napravite? I mi sami ne znamo, ali eto, smatramo da je to način borbe. Hvala svima, naročito našim govornicima večeras. Hvala vama i pozivam vas da ostanete na programu. Dakle, sad je večera, a posle 9 kreću i koncerti. I naravno, koji u mogućnosti, sutra imamo takođe bogat program, pa ispratite sutrašnji dan. Hvala.